Festival sira i kačkavalja biće ponovo, posle tri godine, organizovan u Pirotu. Učestvovaće proizvođači iz Pirota i regiona. Predviđen je raznovrstan program. Prezentacija, degustacija, izrade svrljiške mlekare, pre svega Belmuža, zatim Pirotsko kačkavalje, odnosno Đubeka, mlekarske škole i Kaco Kavalo. Takođe, degustacija svih tih proizvoda koji su na sajmu, između 15 i 20 izlagača. Biće kvalitetnih sirova, pre svega dajemo prednost našim proizvodjačima, našim izlagačima. Mislim da pirotski sir, beli sir, pirotski kačkavalj imaju te neke specifičnosti u degustaciji, ono što karakteriše naš kraj, i zato želimo da prednost damo njima uz par destilerija sa našeg prostora i vinarija koji će nekako upotpuniti te aktivnosti. Planirane su i promocije knjiga Pirotski kačkavalj Davora Lazarevića i kratka istorija Toplog dola i Stare planine profesora Srđana Cvetkovića. Manifestacija bi trebalo da bude održana u dvorištu istorijskog arhiva. Ukoliko kiša poremeti te planove, razmatraju se druge opcije. Pratimo svaki dan prognozu. Ukoliko se desi da nam vreme ne ide na ruku, a to ćemo znati najkasnije u petak kada krenemo sa pripremom tog izlagačkog dela, da ćemo, ako se desi da stvarno kiša pada tokom čitavog dana i zbog posetioce, naravno izlagače, da čitav izlagački prostor i koncept preselimo u holu Doma kultura. Sa jedne i druge strane bit će otvoreno u istom terminu, ostaće i promocije knjige takođe. Ono što takođe je interesantno, želimo da prikažemo i filmove Jugoslovenske kinoteke iz 1930. i 1940. godine, gde se baš vidi i govori, pogotovo u Toplom dolu, pominju i Mita Gaga i proizvođači sira i kačkavalja, kako je to nekad izgledalo i po čemu je Pirot nosi taj epitet gastronomske prestonice jugoistočnog dela i Srbija i Evrope. Promocije knjiga biće na maloj sceni ili u Narodnoj biblioteci Pirot. Tačna lokacija i termin znaće se u petak. Svečano otvaranje manifestacije je u 12 sati. Festival organizuju Grad Pirot, Turistička organizacija Pirot i Mlekarska škola Dr. Obren Pejić.